Samo se sjećam da mi je mog druga Vuka, otac koji je tada bio urednik u Nolitu, Stambolić, dobio, dospeo do nekog mog pisma iz vojske i rekao, javi ovom dečku, počne da piše, što ja nisam ozbiljno shvatio. A kod nas ljudi stvarno čitaju. I to najviše čitaju, što stariji čitaoci, to više čitaju. Jer valjda imaju više i vremena. I mladi ljudi, kod nas je bitno što mladi ljudi kad ih teraju, čitaju, jer čitanje u stvari služi da se nauči da se izražava. Čika Dragoslav Mihajlović je, po mom slobodnom mišljenju, najveći srpski živi pisac, prozaik, verovatno. Ja sam njegovu jednu knjigu preveo na portugalski. Preporučio bih zaista i dalje, je vremno čitanje. Posebno je preporučio njegovu potpuno zapostavljenu biografsku knjigu Gori Morava, koja je čarobna, mala, jedna božanstvena knjižica, na ivici poezije. Kod nas, kad bi sutra vlast odlučila da se poštuju zakoni, oni bi rešili sve probleme. Naši zakoni nisu loši, niko ne obraća pažnje na njih. I ne važe za sve isto. Jako je teško naći logiku u svemu tome. Ja je ne nalazim nikako, ali i ne pokušavam više. Ovo je sve kao neko ludilo, farsa, nešto se oko nas, kalambur se dešava i mi sad to gledamo svaki dan. Vidite na što liče novine. Svaka ima posebnu priču, kao da su četiri različite zemlje. Uopšte se ne zna šta je više bitno u zemlji, šta nije bitno. Kaže Tiago, više ništa nije bitno, pa on nama jeste bitan, volili smo i mi njega i on nas, budio se sa vama i nama, dolazio nam je često, a juče smo svi pomislili isto, zašto ga nismo zvali češće, zašto taj duh, tu vedrinu, osmeh, zašto ta duhovita opažanja nismo slušali više i češće, to će nam nedostajati i toga se očigledno sve setimo kasno. Dejan Tiago Stanković je otišao, ostalo je da ga pamtimo i da ga čitamo, dakle, što je njega činilo posebno. Posebno srećnim. To najbolje znao on. Sa njim je oblikovao svoje dela. Ovoga jutra Tiaga se sećamo u društvu njegovog urednika, Srđana Krstića. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Pa vest koja je došla i koja nas je onako pogodila kao zemljotres juče, dakle, odlazak ovako neke osobe, uopšte ne možemo da pojmimo da je moguće. Pa eto, mene je to zateklo isto. Juče ujutro su me zvali da potvrdim smrt svog autora, mislim. Ja sam rekao, kako da potvrdim, ja imam kontakt jedino sa njim. Znači, bilo je to onako baš grom iz vedra neba. Da, i hajde da se osvrnemo, dakle, ono što što je karakteristično za njega da je on nekako bio autor i pisac koji je bio dostupan svima, jer je on u stvari i u to pisanje ušao prvo kroz taj blog na B92, pa onda ti njegovi postovi na društvenim mrežama su u stvari kao neke kratke priče koje je on svakodnevno pisao. Pa evo ovako, iz nekog razgovora skoro smo nas dvojica pričali, on jednostavno uvek je govorio, on je prevodio, znači na portugalski je prevodio Andrića Crnjanskog, prevodio je Kovačevićeve drame. Dragoslava Mihajlovića, evo to je govorio u našoj emisiji. Dragoslava Mihajlovića, njih dvojica su se i družili, pričali. Jednostavno, on kaže, ja sam učio od majstora. I onda kako je on njih prevodio, polako je počeo i sam da se izražava, da piše. Onda pronašao je sebe i na Facebooku u toj nekoj kratkoj formi gde je mogo da se ispisuje. Znači, te neke pričice koje su bile pre jednu godinu dana na Facebooku je baš bila jedna neverovatno simpatična priča o slavi. Eto, i on je tu negde oko slave i umro i tako su se stvari dogodile. Jednostavno, on se tu ispisivao i polako je dolazio i pronalazio neki svoj stil. A ja uvek kada me pitaju kako bi ga definisao, nešto što je meni bio prvi utisak kada sam pročitao njegov prvi roman, kada sam krenuo da čitam Zamalek, jer do mene je stigao rukopis Zamaleka. Jedno, pošto imam dosta rukopisa i vidiš posle dve, tri strane da obično to ne valja,
A onda vidiš majstora i vidiš nešto što sam ja u trenutku shvatio, pa ovaj čovjek ima laku ruku. Znači, on je lako pisao. Znači, svaki njegov tekst je lagan. On se lepo čita, onako deluje fino uz kaficu, deluje kao neko, kao da ste na nekoj, evo, pomenuli smo, kao da ste na nekoj slavi i sada tu neobavezno pričate i tu je onaj neki čika iz familije koji ume lepo da priča i zna sve priče. Da, i koji ima i taj duh. Dakle, vi dok njega čitate, u stvari vi možete i da zamišljate da vam on to pripoveda. I on to pripoveda zato što se i sam jezik, mi smo se tu nekad malo svađali. Znači, u samom jeziku ima i delova hrvatskog i delova nekog starog beogradskog. I, na primjer, mi smo nas dvojice smo pred 2 mjeseca tačno bili na promociji. Šta je za njega karakteristično, a šta recimo odlikuje mnoge druge koji bi da upucavaju umetnost ili nešto što se zove pravilo u književnost. Znači, Tiago će vam reći, moju čerku boli uvo kraj šporeta. Dok je pravilno moja kći ili moja kćerka i uho i štednjak. Znači, on se izražava kao što se ljudi izražavaju ovdje. I vi kad njega čitate, nemate utisak da je to, kao što bi on rekao, neki pisac koji gnjavi. I zato on jeste čitan i zato ga i vole da ga čitaju. E, to je to. Dakle, ima čak i ona jedna fotografija gde on drži one postere, ja sam najčitaniji pisac. Dakle, evo, poslednji put smo mi razgovarali kada je govorio o ovoj knjizi Odakle sam bila, više nisam. Dakle, to je u stvari dopunjena verzija romana. Da, juče sam vidjela u stvari da je ponovo dakle, ušao kao jedan od kandidata i predloga u stvari na konkurs za Ninovu nagradu. Jest. Da. I prihvaćeno jer to je bilo da li jeste ili nije, da li je roman, da li zato što je ranije objavljivan, međutim prihvaćen je u okviru Ninove nagrade. A sama ta knjiga nastajala je onako, mi smo imali tu taj neki običaj da nismo imali uobičajeni taj rad urednika i autora. Znači, šta je uobičajeni, a kako je to izgledalo u vašem scenu? Uobičajeno je, na primjer, ja dobijem tekst i onda se naprave te neke, u Wordu se naprave te neke uredničke ispravke, preporuke i tako dalje. Toga obično bude puno. A kod nas dvojice mi se nađemo, što su nam prostori u Kralja Petra, onda odemo malo do Kalemegdana. Tu obrnemo neki krug oko Cvijete Zuzorić, jednom smo bili na pivu, jednom smo bili samo na klupici, jednom smo samo šetali i tu kroz taj razgovor obično dođemo do toga kako nastaviti baš sa tom knjigom Odakle sam bila, više nisam. Jer tu je sada bila borba šta ubaciti, šta izbaciti, kako to poslagati i verujte mi, to je trajalo stalno i on je bio tu u nekoj nedoumici kako to da se uradi. Neke stvari koje su njemu bile drage, eto i u krajnjoj liniji malo pre smo razgovarali, on je imao i neki zdravstveni problem pre izvesnog vremena i ta priča se nije uklapala u te priče u Lisabonu, pa ona nije bila ovde. Uglavnom, bio je to jedan jako konstruktivan rad i meni su te šetnje ostale u lepom sećanju. Da, malo pre zaustih pa ne dovrših misao i pitanje. Dakle, šta mislite, šta ga je činilo najčitanijim? Dakle, je li to čitaoci prepoznaju bez greške tu lakoću u pisanju, a samim tim i lakoće u čitanju? Pa, upravo to, ta lakoća u pisanju i čitanju, ali to ne znači da je to laka literatura. Znači, u toj lakoći, u svemu tome, postoji neki slojevi ispod koji vidite da vam nose to značenje i da vas ispunjavaju. Meni je tu, recimo, u toj čitavoj zbirci omiljena priča, to jest imam ih dve, jedna je baš njegova priča o slavi i slavskim kolačima, a druga je o dedi i Gungujani, o toj jednom starijem Portugalcu koji je na vrhu nekog brda do koga dolazi, jer autor se ovde ne vidi i vi ga uvek ne prepoznajete i koji, eto, šalje svog unuka po jedno pivo koje će da podeli sa autorom na pola. Ali to je, recimo, jedna priča koja vas ovako nikada ne može da vas ostavi ravnodušnim. Deluje jednostavno, a puna je slojeva
koje vas negde pogađaju. Da, e pa to je tako izgledala i svaka njegova priča. Dakle, autentična, istinita, tačna i u stvari to je ono gde nas je vezivao za sebe. Vi osjećate da čitate roman i znate da je to fikcija. Ja uvek kažem, ok, život, nije baš da život piše romane, ali kroz to što vi vidite da je fikcija, znate da ćete se s tim susreti i u realnosti. I to je nešto, a on vam je to predstavio fino, finim jezikom, ne mučeći vas. I ono što je najvažnije, nekako na toj promociji sam ja to završio, zato što to nekako sve više osjećam, a to je da on nikada nije upucavao umetnost u svoja dela, a ona jesu bila umetnička i jako deluju tako lagano. Da, nažalost, da, smo, uvršten je, izvolite. Mi smo prisutni, svedočimo tome da se mnogo upucava umetnost kao ovo je umetnost. Da, pretenciozna nekada dela znaju da budu, dakle, neko. Ali to nije bio slučaj kod njega. Uvršten je i u lektiru u Portugalu. Da, evo ga sa Saramagom, dakle. Da, pa i tamo je on, to je, on uvek me ispravlja, kaže, to je preporuka. Ja nisam baš, ja sam preporuka da se pročita. Taj njegov roman Estoril, to ja nisam uređivao, znači, to je njegov prvi roman. To je jedno isto fantastično delo, da je on uklopio i Egziperija i Malog princa i Crnjanskog i špijuna našeg koji je poslužio kao motiv za Jamesa Bonda i autora Jamesa Bonda. Znači, to je jedna knjiga koju ćete uvek sa uživanjem pročitati. E, pa evo, a mi preporučujemo da čitate Tiaga pa tek sada i evo, zahvaljujući izdavačke kući Laguna, vas troje najbržih. Probudi se @novas.tv je mail adresa na koju možete da pošaljete svoje ime. Ove tri knjige, dakle, dobit ćete obaveštenje, će postati vaše, dakle, odakle sam bila, više nisam. Zamalik je Estoril, dakle, naša tri najbrže gledalci će dobiti priliku da uživaju u Tiagovoj književnosti. A hvala vam mnogo što ste ovoga jutra i u ovom onako biljivom i teškom trenutku govorili o Dejanu Tiagu Stankoviću. Putem društvenih mreža oprostili su se potpuno očekivano i brojni čitaoci, poznanici, ali i bliski prijatelji, među kojima su mnoge javne ličnosti. Glumica Hristina Popović, njegova bliska prijateljica, objavila je album zajedničkih fotografija i između ostalog napisala "Meru nikada imao nisi. Jednom si mi umro, ovoga puta mi je previše, a volimo te do beskraja i nazad." Reditelj Predrag Ličina podelio je na Facebooku fotografiju i sećanje na razgovor sa najboljim prijateljem Tiagom Stankovićem. Takođe, glumica Aleksandra Janković kratko je napisala "Loš vic, deki, loš vic." Muzičar Žika Milenković je takođe na Twitteru oprostio poznatog glumca, to isto učinila Dušanka Gild pozdravom na portugalskom i upravo na taj način jednom portugalskom pesmom koja nam kaže "Zbogom", ali naravno da nije definitivno "Zbogom" i mi se danas opraštamo od Dejana Tiaga Stankovića koji je često, videli ste, ulepšavao naše jutra. Hvala vam što ste i ovoga jutra bili sa nama. Muzika.